Zašto idemo u nežnu šumu? Čemu toliki paketi? Ništa posebno. Idemo samo u posjetu našim rođacima iz nežne šume. Ukrcavanje za nežnu šumu. Brzo, samo što nisu stigli. Gde li su? Uvek nas ovde čekaju. Iznenađenje! Srećan rođendan! Rođendan? Čili je to rođendan za koga ja nisam znao? Oj, Srećko! Toliko si bio zauzet tuđim rođendanima da si zaboravio na svoj. Ali mi nismo. Ovo je tvoj dan. Svi ti iskreno čestitamo zajedno sa svojim rođacima. Godišnja pretplata na čokoladu od prasenceta. Hvala. To ti je dobra ideja, Hitrenko. Vi rođaci slobodno gledajte kroz naš teleskop, a mi ćemo se dotle zabavljati. Ipak je skakanje za žabe, a ne za slonove. Vidi ovo. Matthew, dođi da vidiš kolevku za tvoju sestricu. Matthew, gde si? To nije fair. Ja neću sestru. Neće, ne shvatam zašto. Sutra mi je rođendan, a nikoga ni ne spominje. Prinova, to je posao za raspevanka. Čini mi se da mu treba veće srce. To je ipak moj posao. Hajdemo, pre nešto Matthew upadne u nevolju. A tek kad dođu kući, roditelje više nećeš ni videti. A da kažem da hoću da ga proslavim. Nećete ni čuti. Imam ideju kako da ih sredimo. Šta stojiš? Idi po loptu. Ko ste vi? Mi smo Mece Dobrić, a ovo su naši rođaci. Ja sam Veseljko. Došli smo da ti čestitamo na sestrici. Bilo bi mi draže da ste došli da mi čestitate rođendan. Da, hoćemo. Mi ćemo ti napraviti proslavu. Ja sam Slavljenko. Doneo sam ti kolača. A ja imam rođendanske balone. A ja konfete. Hvala na pažnji. Ali šta sve to vredi kad se roditelji nisu toga setili? Idem po mamu i sestricu u bolnicu. Vraćam se za par sati. Budite dobri. Hoćemo, gospodine Miller. Zdravo, tata. Hej, sad kad smo sami, možemo da se zabavljamo. Neće to baš biti lepa zabava. Kad već nema proslave, hajde da napravimo rođendansku tortu. Mislim da ne bi trebalo to da radim. Prestani, Dobrice, i pomozi mi malo. Važi. Video sam mnogo torti, ali nikad ovakvu. Dodaj činiju. O, glupane! Prosuo si sve na mene. Idem da se operem, a ti počisti ovo. Opet vi. Šta hoćete? Da ti pomognemo. Vau, kako si to uspeo? To nije važno. Važno je što ti osjećaš prema svojoj maloj sestri. Ja je ne volim. To sad kažeš, ali kad dođe, uživat ćeš u igri sa njom. Neću se igrati sa njom. Ja hoću svoju proslavu. Ako ti je prijala gužva u kuhinji, kako će ti tek prijati gužva u dvorištu? Lud
čudo, zar ne? Tata ti voli cveće, ha? Pomozi, mamo. Brine me to što smeraju. Beba samo što nije stigla. Samo polako. Met jeste ljubomoran, ali mu je ipak stalo. Kad bi samo poslušao svoje srce. Možda nije trebalo. Biće još rođendana. Ali ne više ovakvih. Spričimo ih. Brinu što se povrede. Polizar! Šta je ovo? Vod se okreće. Ne vredi. Izgubio je kontrolu. Morat ćemo svi zajedno. Gde je bebina soba? Ja... Nema veze, znam i sam. Zaustavimo ih odmah. O ne! Šta je s ovim glupim kolima? Molimo vas, molimo. O ne! To se zove posao. Možda je sad dosta. Da, u pravu si. Što li sam te uopšte dozvolio da me nagovoriš na... Ja moram da idem. Pogledaj ovaj užas. Roditelji samo što nisu stigli sa bebom. Teško tebi, drugar. Kako to misliš teško meni? Ima da mi pomogneš, inače... Možda bi Jedi mogao da shvati. Pokušajmo pa ćemo saznati. Ali ti imaš čudne prijatelje. Mi smo Mece Dobrići i stalo nam je do tebe. Ko to traži od vas? Znamo da ti nisi zao. Misliš da nemaš prijatelja, ali imaš ih. Takav si zato što si usamljen. Znaš? Mi smo ti prijatelji. Jeste. Dokažite mi. Pokazat ćemo ti koliko brinemo. Šta je to sa mnom? Izvini što sam ti to uradio. U redu je. Nisi ti kriv za ono što sam i ja uradio. Bio sam ljubomoran na sestru. Žao mi je zbog nereda. Nešto ipak možete da uradite za nju. Ako nam otvorite vaša srca. Zatvorite oči i volite. Wow, ovo je zabavnije od pravljenja nereda. Jedva čekam da vidim svoju sestricu. Zdravo, mama, zdravo, tata. Ovo je tvoja sestrica Liza. Zdravo, Lizo. Mogu li i ja da poljubim bebu? Samo izvoli. Baš je slatka. I ja bih je poljubio. Ne bi se baš obradovala slončetu. Liza jedva čeka da vidi svoju sobu. Tata i ja smo brinuli kako ćeš primiti to što smo zauzeti oko nje, a danas ti je rođendan. I zato smo pozvali tvoje drugare. Niste mi mogli pokloniti ništa lepše od Lize. To se zove ljubav.